Čekaj, moram nešto da fejkujem. Šans. Šta moraš? A zez, se bre. Ima si imam te zavrađenje zihove i dutuki. Jebo mamo, brate, kad bi neko ono nešto. Nije su loše donacije danas, ali bilo je prvi bolje. Kaže, si mi za pola sata uvijek. Ej, da, čoveče. Šalje mi drugarica poruku, Anđelo, koji kurac, zapraćuju mi milion likova nekih random u poslednjih sat vremena, isti trate tebe, skoro svi, bukvalom šta si radila, VTF šta je svojim brativcima 3200. A što nećeš da kažeš svaka čast za donaciju 110.000 evra? Šta? 110.000 evra čovjek donirao. Dobro, bolest, majke mi šta? Budalo jedna, šta mi doniraš toliko para, bre, vrati pare.